Pre 3 godine strašno su se posvađali Vojaž i Baka Prase. Ili ti Baka Prase je snimio diss track povodom Vojaža i njegovih zuba. Pesma Bake Praseta o Vojažu je tada glasila: Vojaž blamaž, ima takve zube jer on voli petarde da gricka. Tada je Vojaž rekao da je sukob izbio zato što je on izjavio da youtuberi ne mogu da prave muziku kao muzičari i da je Baka Prase tada iskoristio tu njegovu izjavu i oblikovao je u svom klipu onako kako mu odgovara. Rekao Vojaž i dodao da se tada jako glupo osjećao zato što su to gledali milioni. Zbog pesme Bake Praseta i tog svega Vojaž je dobio tada brojne uvrede, a sada prenose domaći mediji da kaže za Baku Praseta da je on jedna nuspojava ovog društva. Tada je bio najpopularnija osoba u državi, pratili su ga mladi i stari, bio je dežurni klovn i sve zasmejavao. Ne sudim mu i nemam šta da mu opraštam, to neka radi Bog, nije mi se ni izvinio. I zašto bi kad je on od toga zaradio pare? Nije on to radio slučajno, već namerno da bi došao do nekog kapitala. Ispričao je Vojaž za hit Informer, a oni prenose da je Vojaž to rekao sada, pa eto, otprilike znamo kakvo mišljenje Vojaž ima o Baki Prasetu, a povodom cijele drame oko Mitrovića i Bake Praseta, svi su se sada nekako uzburkali, komentarišu, pa ćemo vidjeti šta će na kraju ispasti od svega ovoga. Pišite mi vi na čijoj ste strani u komentarima Mitrovićevoj ili od Baka Praseta.